Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Nije me bilo neko vreme, ali iz opravdanih razloga, ali evo tu sam. I rešila sam da sa vama podelim kinesku kuhinju. Moju kinesku kuhinju, jer su svi uvijek oduševljeni i ja uvijek to pravim. I sva ova jela koja ću vam u narednim videima, bit ću tu 5-6 videa, ne znam ja koliko ćemo napraviti, pravim ja to odjednom. Znači, tu ima po dana posla. I najveći posao je oko seckanja i toga, ali mi ćemo u svakom videu uraditi jedno jelo, tako da ćete vi moći onako laganica da odaberete šta vam odgovara i da pravite kombinaciju koja vam odgovara. E sad, znate, oni ljudi koji su na zapadu, oni znaju, kad se naruči kinez, onda se bira. Znači, hoću ovo, od priloga ću ovo i to. E, tako ću ja vam dati razne recepte da možete sami da sastavite svoj meni kineski. I još jednu stvar hoću da kažem, da nije ovo egzaktno kinesko kao što su kiniku, a kao što kinez u Nemačkoj i kinez u Americi nije isto kad naručite. Ovo je ipak prilagođeno zemlji porekla, tako sam ja ovo onako malo na naški prilagodila da bude baš onako, da bude pristupačno. Ne mogu ja sad fećin da vam kažem da uzmete kad pola ljudi kod nas nema to da kupi i ne zna gde da kupi. Ili bi morali online, ali jedno ćemo praviti baš one prave kako treba, sve po PSO, a tu ima špecija i špecija. Ovo je sad kineskog, koje svako može da napravi kinesko jelo kod svoje kuće, da nema nekih egzibicija i ludorija, a da bude na njihov način, ajde da kažemo. I još hoću da se ogradim da ovo nije striktno kinesko, nego je više azijsko. Znači, malo azijske kuhinje. Mada, mi to svi zovemo kinezi, ali tako i jako neka jela nisu kineska. Počet ćemo polako, uopšte nije teško. Kad jednom prođete kroz sve to, vidit ćete da ono, očas posla, ja to napravim za par sati, ceo kompletan onaj kineski pirinčani sto, što kaže, i to ima jako puno hrane. Nemojte da vas zavara količina, jer kao i suši, na primer, vi toga ne možete puno pojesti, brzo, mislim, oči su vam gladne i sve bi nešto da pojedete, mnogo toga, ali na kraju se brzo zasitite, tako da, a kad budete spremali, ja kad spremam, bude 10 ljudi jede i ostane mi sutra dan za još 10 ljudi. Ali sve su to nekako male količine, valjda ta kombinacija to zasiti brzo. A izuzetno je zdravo, pošto ima i mesa i povrća i pirinča, naravno, nudla. E sad, počinjemo od samog početka. Ovo možete da pravite odmah, kad kuvate, a ja volim, na primer, kao što vidite, voki ovde i ulje ovde. Oni imaju specifično ulje i ja ću to sad da napravim sa našim uljem i oni to tako prave u kineskim restoranima i sve. Šta je potrebno? Potrebno je, ja ću staviti celu litru ulja, pošto ovo, posle sačuvam to ulje u jednoj flaši i svaki put kad pravim kinesku hranu ili neku drugu hranu, lijepo je da se ispeče još nešto naški onako na tom ulju. Znači, ovo ulje je kao osnova. To sad pravimo ovako angro, a vi možete manje. Sad, da li će se to vidjeti da ja to namontiram? I dok se ulje greje, ja sam ovde i sad je dobra vest za sve one koji ne vole da seckaju. Ja ću da uzmem ovaj veliki nož da deluje dramatično. Mada je ovaj moj tu, uvek. Za sve oni koji ne vole da čiste luk, da seckaju, i ne samo luk, nego i ostale stvari, sve ide na komad i ništa se ne ljušti, pošto posle to izvadimo iz tog ulja i ostane nam čisto ovo. To je kao neka marinada. Šta imamo? Imamo belog luka, naravno, crnog luka, jednu glavicu, džumbira, koren, jel vidite, crno, sva sreća sam u crno, pa možete da se vidite, to je tako, eto tako, jedno 7 cm i ja imam ovde ljute papričice, dve crvene, jednu zelenu, ne znam da li su ljute, ali to je ovo što ja stavljam u moje ulje. Luk ide sa ljuskom,
Znači, prepolovimo ga i može još na četvrt, ajde, nema potrebe, ali da bude kao nešto da radimo. I to odmah ide u ulje. Evo ga već je džumbir, ne ljuštimo. Ja ću isto tako na par komadića isjeći ovaj džumbir. I to isto ide u to ulje. U to ulje ide i papričica, nju ću ovako na pola. I pošto ja volim da bude malo ljuće, još ću staviti. Znači, neke nisu nekad ni ljute. Ovo se znači samo na pola sam ju presekla. Sad sam uzela ove štapiće da bude kao pravi kinez, da ja tu mišam sa tim, jer oni tu tako sve tako nešto mišaju. S tim, posto će nam trebati neka žica da izvadimo. Beli luk. Takođe, sa ljuskom, stavite koliko hoćete, ja ću ovoj skoro ovu jednu glavicu, da bude onako baš kineski. E sad, to najlakše možemo ovako da ga spljuštimo, ne treba da ga sečete, nego samo ga spljuštite i to je to. Ja ću ipak malo samo da ga capnem, da bi pustio bolju aromu, pošto nisam ga jako dobro spljuštila. Znači, sve s ljuskom, sve to ide tako u naš wok i pravimo ulje. Evo kako ulje izgleda. Znači, sve je krupno, sve se to krčka. Krčka se toliko da postane staklasto, da otpusti taj miris, a da ne zagori. Ne, pazite da vam ne uvati, jer znate kako gadno to izgleda kad luka zagori. I to će biti naše aromatično ulje za kinesku hranu koju ćemo praviti. Dok se ovo kuva, to je speče, i već jako lijepo miriši, osjeti se luk, osjeti se beli luk, džumbir, baš su mirisi. Možete da sačuvate ovu flašu plastičnog ulja, s tim da onda kad za ovo završite morate da sačekate da se ohladi i tek onda da sipate, jel, pošto je plastika. Ja imam ovu i u nju ću staviti, tako da mogu odmah da koristim. Znači, čekamo i kuvamo. Ljudi moji, da vi možete da ste ovde, da osjetite te mirise. Znači, taj miris je fantastičan. Ne morate kupovati skupostena ulja, skupa. Napravite ovako sebi, napravite 2 deci, pola litra, koliko vam odgovara za vašu kuhinju. Nećete baciti, jer kažem, upotrijebit ćete možda za neko drugo kuvanje. Sad dok se ovo kuva, da vam kažem da ćemo praviti mnoga jela i da će nam ovo trebati ako budete želeli da pravite kinesku kuhinju sa mnom. Nije baš kineska, azijska nazvaćemo, ali na moj način. I sad, ovo se lijepo sve rasvetalo, da vidite kako je lijep lukac, kako se rasveto. Izgleda kao neka ikebana. Vidite kako se to napravilo, kao cvetovi neki, baš je... Baš mi već sad deluje onako azijski. Što se mene tiče, aha, to je ovaj luk se naduva, aha. Što se mene tiče, ja mislim da je ovo sasvim dovoljno. Znači, nekih 5 minuta da se to prži ovako. I kažem, pazite da vam ne zagori. Jer čim počne da gori, ovo će ulje dobiti gorčinu. Ja mislim da je moje ulje gotovo i da možemo da vadimo. Sad sam uzela ovako, možete neku cvjetku ili nešto što vam je zgodno. I kad smo isključili ovo, sad ćemo povaditi ove začine. Eto, vidite, zato nije trebalo ni da se čisti. Jer sve ovo vadite, ono što vam ostaje je samo to aromatično ulje. Što se tiče ovog ulja, ono može da vam stoji neograničeno, bukvalno, ne znam koliko će vam trebati da ga iskoristite, ali ostalo mi je malo ovih semenki od papričice. Znači, neograničeno, ajde da kažem neka 3 meseca da možete da ga sačuvate. Sad ću da ga prelijem u ovaj deo.
to jest u ovu staklenku, vodite račun, ovo možete baciti, ovo se više ne koristi ni za šta, to je uradilo svoj posao, vodite računa da vam se ulje malo proladi pre nego što ga sipate ovde. I ako želite da vam ne upadaju ove semenke od papričica, uzmete ovako cijetku i sad lijepo to procedite. Ovde ima litra ulja. Skoro da je dobro prošlo, malo sam prosula, ali nema veze. Prevario me wok, mislila sam da je malo lakši, ali dosta je teže. I evo, ovako možemo da sačuvamo naše ulje koje će nam trebati za svaki sledeći recept u narednih par komada. Tu su i kineski štapići, ko voli. Za sad je ovo prvi deo našeg dugačkog puta. Svako veliko putovanje i svaki veliki put počinje uvek prvim korakom. Ovo je naš prvi korak. Napravili smo ulje i sad ćemo da kuvamo da bude što god lepo. Je li tako? Kineska kuhinja u vojvođanskoj ravnici. Puno vas volim i pozdravljam. Pa se vidimo i čujemo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja, života na selašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.